Kad ispričam prije ove priče, mogu nešto o Gogi. Naravno. Znaš, kad smo ja i Gogo prvi put išli igra turnir na Rab. Dobro. S autom. Nije bilo autoputa, to je stara cesta. Idemo s njegovim autom. Nemamo mi pojma, brate, gdje je Rab. Koliko je taj otok, kuda je otkop. Mi ništa ne znamo. I sad smo došli, ovo piše Rab lijevo, ali ono lito. Znači, dole do tog trajekta ima 3 km, tako. A to je puno auta. I mi stali gore, ka na vrh. I prolazi kraj nas kombi 3 augusta. I mi za kombi. I slušaj, dolazimo dole, ovo ti je trajekt, ovo je kolona, a mi stali ovako. Znaš kako se zove trajekt? Rab. Baš lupo, tako? Je. Rab. E, a znaš šta meni kaže Gogo? Brate, javamo, hoćemo ja i ti otići tamo u trafiku, pa ćemo kupiti ove križaljke da rješavamo, dok se budemo vozili sa trajektom. A mi ne znamo koliko je trajekt udalje. Znaš koliko? 10 minuta. I još mi kupili ono 3 u 1. Ono. Da ima. U kompletu da imamo. Da ima. I dok smo se vratili, pobiga nama Rab. Halo, pobiga na Rab. Sam ići, a ovi kad krene odavde, krene i oni od tamo, znaš. I nađu se za 5 minuta. I ovo je vidio da dolazi ovi drugi. I znaš šta meni govori? A znaš kako se zove ovi drugi trajekt? Kako? Rab Rinski 1. A znaš šta mi on govori? Brate, jebena se za Rab, ićemo mi s Rabijem. Da ćemo i srabiti. A Gogo, lege, a ti Gogo ste vrhunski prijatelji. To je sve, drago.